Danas na Daradavaš čeka omiljeni čokoladni izazov. Neko će imati sreće i dobit će čokoladnu hranu, a neko će jesti običnu hranu. Hajde brže da saznamo ko će imati sreće. Jao, blago nama, to su zlatne poluge. Sad smo bogati. Tako je. Čekaj, moja poluga miriše baš lepo. Možda to ipak nije zlato. Jel čokoladna? Ako jeste, daj meni da probam. Ne, ja ću pojesti svoju čokoladnu polugu. Imaš svoju čokoladu? Tako je, jedva čekam da je probam. O ne, to je pravo zlato. Mislim da ću ga potrošiti da popravim svoje zube. Ne pričaj gluposti. Inače znam kako da lečim zube, pa ću ti sada sve srediti. Otvori usta. Nisam sigurna. Kako to nisi? Već sam pripremila bušilicu. Sad ću sve da uradim. Taman će mi trebati tvoja zlatna poluga. Daj mi je. Šta misliš? Zlatni zubi izgledaju super, zar ne? Vrlo cool. Imam sjajnu ideju. Hajde da otvorimo poklopce, ali da ne gledamo šta je tamo. Hajde da zatvorimo oči. Naivna, poverovala si mi? Jao, samo ne ljuta paprika, neka je jede Dijana. 1, 2, 3. Otvaramo. Super, imam čokoladnu papriku. Jao, ja imam pravu. Ne želim da gorim. Morat ćeš jer nisi imala sreće, a ja jesam. Moram brzo da pojedem svoju ukusnu papriku. Ova čokolada izgleda vrlo dobro. Ja imam čokoladu, a ti ljutu papriku. Kako je to dobro? Tako sam srećna. Hoćeš li da me častiš čokoladom? Što bih? Pred tobom je tako ukusna paprika. Probaj je. Sigurno je mnogo ljuta. Jao, uopšte nije ljuta. A unutra je čokolada. Čudno, ako ja imam čokoladnu papriku, šta onda? O ne. Šta je bilo? Ja imam čokoladu unutra paprike, mislim da je tvoja paprika prava. Šta? Nema šanse? Au, pomozite mi, spasite me. Ipak sam imala sreće danas. Već sam mislila da ću morati da gorim zbog paprike, ali morala sam ja, to nije fair. Molim te, pomozi mi, inače ću izgoreti. Molim te. Dobro, dobro. Imam čaše vode tu. Jel ti pomoglo? Mislim da... Ne, nije pomoglo. Opet gorim. Ovaj put još jače. Sad ću sve vratiti, sačekaj malo. Dok te čekam, samo ću ugasiti tu vatru. Hvala na pomoći. Trčim kod tebe i imam celu kantu mleka. Ne! Zašto si to uradila? Već sam ugasila vatru. Sad sam sva u mleku. Pop-it? Čudna nagrada. Pitam se ko ima pravi, a ko čokoladni. Ja imam pravi. Mogu da se igram s njim. To je tako zabavno. Dakle, ja imam čokoladu. Moram je brzo pojesti. Joj, kako boli. To nije čokolada. Baš si smešno izgledala. Gde je onda slatkiš? Gde je čokolada? Čudno. Gledaj, imaš i ti upitnik na popitu. Upitnik? Da, evo ga, stvarno. Hajde da ga pritisnemo, možda će se onda pojaviti nešto ukusno. Super, čokoladna kola. Kod mene je prava, to je također super. Slažem se, obe smo imali sreće. Ali mogu li prvo da probam svoju kolu? Ipak je čokoladna kola baš retka vrsta hrane. Još lepše nego što sam mislila. A šta je unutra flaše? Isto čokolada. Da, ali tečna. Tečna je, ali mnogo je ukusna. Pogledaj, sad imaš čokoladne zube. Ali piti tečnu čokoladu je dosadno. Bolje da napravimo nešto neobično, na primjer čokoladni pop-it. To će stvarno biti cool. Nećeš uspeti, to je nerealno.
Jel da? Mislim da mi zavidiš samo. Jer, opa, već sam ga napravila. Ispred tebe se pojavio ovaj čokoladni popit. Da probamo. Jao, prelep je. Šteta što ga ne možeš probati. Ni šteta. Misliš da ja ne mogu napraviti ukusan popit? Lako. Misliš da neću moći da napravim popit od kole? Nisi u pravu. Ovo će biti najbolji popit od svih. Šta više, kola će se zalediti jednako brzo kao i čokolada. To je to. I ja ću imati ukusan popit. Ne verujem ti dok ga ne izvadiš i ne pokažeš mi. Sad ću. Treba ga samo izvaditi odavde. Ovako. Hej, šta to radiš? Zašto me udaraš? Nisam namjerno, izvini. Ne ljuti se, bolje pogledaj kakav sam popit napravila. Jao, stvarno izgleda ukusno. Mogu li da probam? Da probaš? Da, naravno. Svijet će ti se. Dok ti ližeš moj popit, ja ću brzo pojesti tvoju čokoladu. Slušaj, bila si u pravu, stvarno je ukusan. Sviđa mi se. Hvala što si mi ga dala, drugarice. Pomozi mi, molim te. Dobro, sad ću ti pomoći. I onako više nema popita. Kako se usuđuješ, lopov? Ma daj, to je samo prank. Juhu, to je iPhone, novi. Otkud ste znali da sam ga htjela? I ja imam iPhone, ali baš je čudne boje. Nisam znala da postoje brown iPhone-i. Tako je, od čokolade. Obe smo imali sreće. Tebi će biti ukusno. Da, hoću odmah da ga probam, baš me zanima kakav je. Osjećam da će biti prelep. Tako je, neverovatan je. Žao mi je što nisi dobila takav. Usput, kako je tvoj pravi iPhone? Moj iPhone nije loše i ja mogu da jedem uz njegovu pomoć. Vidi, mogu da napravim da se slatkiši pojave na stolu. Wow, stvarno je uspelo. Kad je uspelo jednom, uspeće i drugi put. A možeš meni da napraviš nešto lepo? Ne košta te ništa. Ne, to je samo za mene. Ali barem nešto, molim te. Jao, neću jesti buba švabu. Neka je Dijana jede. Dijana, izvoli, ovo je za tebe. Ne treba mi buba švaba. Spasi me od nje. Jao, to je vrlo odvratno. Napokon je odletela. Nadam se da više nikad neće se vratiti. Ne, odlazi, molim te. Izgleda da umirem. Držite me. Jao, kako si? Pa, bitno je da buba švaba više nema. Dakle, mogu početi da jedem. Jao, gdje smo mi? Kako smo došli ovdje? Šta je to? Nadam se da je tamo nešto ukusno. O, da, to je bomba. Leži, sad će eksplodirati. Izgleda da je polomljena. Nešto nije u redu. Shvatila sam, to je slatka bomba. Tako je ukusna. Oduševljena sam. Wow. Ne mogu da se zaustavim. Želim još. I ja bih htjela da probam. Ne, to je sve moje. Kako si brzo sve pojel? Ostao je posljednji deo. Prvi put jedem štopericu. To je mnogo lepo. Preporučujem svima da probaju. Stop, kakav je to zvuk? Jel čuješ? Dolazi odatle. Šta je tamo? To je prava bomba. Tako je, prava je. Joj, u pomoć. Šta se dešava? Gledaj. Zdravo svima, čula sam da neko ovdje traži pomoć. Ne brinite, spasit ću vas. Imam specijalnu traku. Tako je, sad ste na sigurno. A šta je ovo? Pitam se kad će eksplodirati. Nije jasno, ali moram požuriti. Joj, da li neko zna kako se koriste ove testere? Ups, mislim da sam sve upropastila. Uradila sam sve što sam mogla. Ćao, ćao.
Ja, tako visoko. Mary, šta da radimo sa bombom? Ne paniči, imam plan. To mi treba. Mary, to ne pomaže. U redu, a ova piletina? Naravno da ne. Ništa ti ne odgovara. A ovo? Ne, brzo je skloni. Baš je dosadno s tobom. Eto, našla sam. To će nam sigurno pomoći. Sad ću preseći žicu. To je odlična ideja. Jo, ima toliko žica. Koju od njih treba preseći? Mislim da plavu. Mary, preklinjem te pogodi. To je to. Šta? Jesmo spašeni? O ne, vreme prolazi još brže. Joj! Sva sam u čokoladi. Cool, ja. Ko će od nas pojesti više čokolade? Pobedit ću. Još jedna. Ja nisam ništa gora. Nerešeno. Bilo je super. Pa, otvaramo. Tako sam srećna. To je novi iPhone. Joj, kod mene to je najbolji poklon. Da li smo dobili iste telefone? Ne znam. Sad ću da proverim. Tako ga je zgodno držati u ruci. I još ima puno aplikacija. Samo zašto ne rade? Nešto nije u redu. Joj, pa to je čokoladni iPhone. To još nisam probala. Ukusno. Cool. Ako ti imaš čokoladu, onda je kod mene pravi iPhone. Super. Vreme je da zapalim par selfija. Da, odlična ideja. Nasmeši se. Skloni se, kvariš mi sliku. Tako je mnogo bolje. Pazi se, moja osveta će biti žestoka. Ja sam tako slatka. Joj, u pomoć. O ne, moj iPhone. Tako ti treba. Znači, to si me ti uplašila. Ups, gde je moj čokoladni iPhone? Nadam se da je dobro. O ne, moj novi telefon. Zašto? Više neću moći da pravim lepe slike. Znam. Mary, šta hoćeš? Hajde da se zamenimo telefonima. Wow, hajde. Daj mi svoj, a ti uzmi moj. O ne, šta mu je? Slomljen je. Chelsea, prevarila si me. Šta? Još i jedan moj čokoladni iPhone? Daj mi ga. Ne odgovara mi takva zamena. Joj, ostalo je samo malo. Čokoladni punjač? Sumnjam da će to pomoći, ali moram da probam. Jao, sad mogu da jedem taj iPhone beskrajno. Blago, Mary. Znam da mi zavidiš. Kako ukusno. Možda ću i ja moći da popravim svoj telefon. Moram da probam. Joj, u pomoć, spasite me. To je bila loša ideja. Baš ti je cool frizura. Ja sam prva. Moj omiljeni Kinder jaje, blago meni. Super. I ja sam ih dobila. Čak 6 komada. Šta, i ti isto? Ko je dobio čokoladna, a ko prava? Juhu, blago meni, kod mene su prava. Moram brže da ih otvorim. Jedva čekam da ih probam. Mlečna čokolada, obožavam je. Unutra su bombone M&M's. Tako je dvostruko ukusnije. Jao, i ja hoću tako. Tako je, imam i ja Kinderi. Kako lepo miriše. Uj, imam pravo jaje. To je odvratno. Tako ti treba. To nije fair. Nadam se da sljedeće jaje neće biti takvo. Plašim se da probam. O ne, i ovdje je žumance. Mrzim ga. Fuj, izgleda užasno. Ovo je najgora runda. A meni se baš sviđa. Kinder jaje, to je najbolji slatkiš na svetu. Tamo je ukusna čokolada i uvek neki poklon. Wow, čokoladne kuglice, cool. Ali hoću ja da pojedem bar jedan pravi Kinder. Chelsea, daj mi da probam, molim te. Ne, kako se Kinder jaje može dati nekome, jesi normalna? To je samo moje. Chelsea, baš si bezobrazna.
Šta da radim? Znam, smislila sam prank za Chelsea. Možda će tada shvatiti da se treba deliti sa prijateljima. Ko je da pojedem sljedeće? Evo, to ću. Stop, šta je to tako gadno? Zar ti se nije svidjelo? Jesi li to ti napravila? Pazi se, eto ti. O ne, moje lice. Isprljala si me. Tvoj prank nije uspeo. Fuj, to je odvratno. Moraš pojesti sva Kinder jaja. Samo ne ovo. Ali šta da se radi? U stvari, imam bolju ideju. Sad će biti minut kuvanja. Šta si opet izmislila? Uzimamo jedno jaje. Ups, uzimamo jaje i razbijemo ga u tiganj. I tako radimo sa svim jajima. I na kraju dobijemo lepu kajgano. Wow, izgleda super. Mary, mogu li da probam? Ne, ova kajgana je samo za mene. Pa dobro. Opasan kuvarski trik. Opa! Kako visoko! Ideja! Eto ti! Ne! Baš ti lepo stoji ovako. Moja kajgana je uništena. Neću više nikad da kuvam. Ja počinjem. Wow, hrana iz meka, super. Sad ja. Jao, i kod mene. Ja ću prva probati. Ova Coca-Cola baš osvežala. Šta? Šta je to bilo? Aha, shvatam. Imam čokoladnu kolu. Tako je. Obožavam čokoladu. Jao, super. Gledaj, to su M&M's bombone. Cool. Čokoladna kola s M&M's bombonama, to je savršena kombinacija. Hoću i ja. Da probamo. Juj. U pomoć, sva sam mokra. Kako ti se sviđa tuš od Coca-Cole? To uopšte nije smiješno. Ups, štete što si ostala bez kole. Pitam se da li je pomfrit od čokolade? Da, blago meni. Čokoladni pomfrit, to još niko nije probao. Želim da pojedem odmah sve. Divno. Mogu to jesti zauvek. Jao, čak se i kutija može jesti. Jel se šališ? Fuj, lažeš. Nije jestiva. Ostala sam bez krompira i bez Coca-Cole. Nemoj biti tužna, izvoli. Wow, hvala puno. Stvarno mnogo dobra. A koju hranu biste više želeli da probate vi? Pravu ili čokoladnu? Napišite u komentarima i ne zaboravite da zapratite naš kanal Darada.